Tokom ove pandemije, mislim, ona i dalje traje. Mi smo morali i trebalo bi, kažu, i dalje da držimo fizičku distancu, da nosimo maske, da se družimo online. Koliko je ljubavi preživelo ovu pandemijsku daljinu i razdvojenost? Koliko nam nedostaje taj stisak ruke? Koliko on u stvari govori o nama? Odaje li govor tela danas da su nam se emocije negde zagubile i može li se to jednogodišnje nedostajanje nadoknaditi? Da li se može voleti online? U goste smo pozvali Mirka Zorića, direktora Centra za istraživanje ponašanja. On je moj gost ovoga jutra, dobrodošli. I ima nekoliko aspekata o kojima bih ja želela da razgovaram sa vama kada je reč o ponašanju, ali mi se čini da smo tu prisnost sada morali da ostavimo po strani. Da li nas je to oštetilo? To ne da nas je oštetilo, nego i više ima štete nego što se čini na prvi pogled. Zapravo možda ima, sad da li je to sreće ili nesreće, što nas je pojačana digitalizacija i socijalne mreže pripremila nas je na neki način, da kažem, unapred za online život, ali jako puno naravno šteti. Dakle, ovo što sada imamo sve više komunikacije, čak i sa familijom preko online video poziva, sa širom familijom, malo što ne pravimo još i konferencije preko online ovih video poziva. Nedeljni ručak. Stariji za svojim stolom u svojom stanu, a mlađi za svojim stolom, jel da, u svojom stanu? Upravo tako, ali zapravo treba biti pametan sada pa odrediti kako treba da postupimo. Ali ajde ovako, dakle, da li je tačno da je 60% prvog utiska koji steknemo nekoj osobi, u prvih par sekundi se to desi, i to odredi naš odnos sa nekim? Da, zapravo od ukupnog utiska koje imamo o nekoj osobi, 60%, to je sad zavisi od istraživanja do istraživanja i zavisi naravno kako, u kojoj situaciji se gleda, ali svakako, znači, 60% je neka gruba procena zapravo koliko od cijelog utiska imamo. I koja je razlika između ovog pozdrava, onog koji smo imali na početku laktom, i stiska ruke? Zapravo preko rukovanja se jako puno poruka prenese, dakle, u drugoj osobi. To smo pominjali više puta sada, pogotovo sad kad je pandemija u pitanju. Dakle, po pitanju stiska ruke, koliko vam je osoba posvećena u komunikaciji, po pitanju toga koliko vas blisko približi u toku samog rukovanja, da li je ona fleksibilna sa rukom, da li vam dopušta da dođete u njen lični prostor, da li vam možda ne da da izađete iz njenog ličnog prostora. A možemo vi ja da se pozdravimo i da date procenu moje ličnosti. Ajde, da vidimo kako to izgleda ovako. Procenu ličnosti, tako je da, ovo je, na primjer, odlično rukovanje. U kom smislu? Blaga, po pitanju jačine, odnosno intenziteta. Znači, nije ono. Znate da uvijek kažemo kad neko vam pruži ruku onako, onda kažete, kako je mulja. Jel grešimo u tome? Nešto nedostaje. To kod pogotovo muškaraca ide često komentar da imate posle rukovanja bude, ovo je muškarčina. Ovo je, da, dobra osoba, onako leži. Stamen, jel da? Leži kao osoba. Pravi Srbin. A s druge strane može da bude onaj efekt, nešto je, savije tako nekako, nešto zbog rukovanja. Samo na osnovu tog prvog dodira. Znači šta, ako držite ruku ovako, ko što smo se vi i ja pozdravili, šta vi kažete za mene? Sada ovde konkretno, sad par detalja samo, znači imamo vertikalno okrenu dlan, što treba da signalizira drugoj osobi da želite donekad da budete ravnopravni u komunikaciji, dakle nećete da budete ni u dominantnoj poziciji, ni u počinjenoj. S tim da to zavisi naravno i kako smo raspoređeni. Ako gledamo prema kameri i prilazimo za rukovanje, kako, na primjer, političari često dolaze prilikom slikanja, imate, na primjer, da sam ja često u boljoj poziciji sad trenutno, da dolazim sa rukom od gore, pošto iz ove pozicije jednostavno prirodno je da ovako pružam ruku. I onda kad pružam ruku ovako, jednostavno sam propraćen kao dominantna pozicija u ovoj situaciji. E sad, ovdje smo imali, na primjer, vertikalno rukovanje, imali smo nešto... Koga je odredio? Vilija? Zajedno. Dakle, to je najbitnija stvar, dakle, da postoji uzajemno razumevanje u toku pozdravljanja, odnosno rukovanja, dakle, da postoji, ako postoji možda i jači intenzitet sa moje strane, da ja prilagodim taj intenzitet blago, dakle, da se nađemo na toj nekoj između poruci. I to je zapravo imitacija, odnosno predznak šta možete da očekujete u komunikaciji od osobe koja je pred vama. A kad ovako, ko što smo se vi i ja pozdravili pre programa, dobar dan,
ovako vi seli, ja sela, dobar dan, dobar dan. Svaku svoju kafu, jel? Da, pa ne znate ni koji žanr ćete imati u razgovoru, jel tako? Da, da, i to je jako, jako nezgodno, pogotovo u takvim situacijama, dakle, prirodno smo kodirani, da kažem, da pristupamo pesimistički. Dakle, da ako ne znamo šta da očekujemo od druge osobe, ako čak šta više možda imamo i neki signal, nešto što nam je onako sumnjivo ili diže nam alarm, da tako kažem, najčešće pesimistički pristupamo i budemo onako, ulazimo sa negativnim stavom, kažemo ne treba mi ovo. Ne želim da budem deo ovoga, dakle dođe do povlačenja, da kažem, toj situaciji. Tako da, zapravo, odsustvo komunikacije, odnosno delova rukovanja i slično što smo rekli, je zapravo najviše sa te strane šteta. Slušajte, ne bih da vas mešam u politiku, pošto niste u političkom delu emisije, ali ovo je fotografija jučerašnjeg dana i reč je o predsedniku Srbije i predsedniku Češke. Juče smo dobili izvinjenje kao država, gde se kaže da im je žao što su učestvovali i potpisali bombardovanje naše države 1999. godine i traže oprost srpskog naroda. Ovaj stisak ruke, obe, šta ovo znači? Kako biste vi ovo protumačili? Čuo sam samo preko radija vest, nisam još video video snimak, ali samo ovo rukovanje, naravno, sam gest kroz rukovanje nije dovoljno, naravno, da pokrije cijelu ovu samu poruku. Konkretno ovde priključivanje druge ruke signalizira posvećenost, odnosno posvećenost same u samom razgovoru. Posvećenost ili iskrenost? Iskrenost je jako diskutibilan termin da se posmatra kroz bilo kakav gest. Znači, moramo posmatrati video snimak, moramo gledati sve poruke koje osoba šalje u tom momentu i u kontekstu, naravno. Dakle, bilo kakav izolovani gest nam nije nezgodan za iskrenost, ali ono što ovde možemo videti jeste blagi signal posvećenosti i ovde isto što vam je zanimljiv detalj. Sad, naravno, fotografija je nezgodno, je na osnovu jedne fotografije videti, ali imamo, dakle, i od sagovornika blago ruku povučenu prilikom pridržavanja blago ruku povučenu na drugu stranu, odnosno iza, što može da signalizira ili blago držanje na distanci ili blago rezervisanost sa strane rukovanja i pored, dakle, te pojačane posvećenosti. Sad zavisi, naravno, ne znam da li je prekid rukovanja pa dolazi do povlačenja ili možda ima mali neki pokret u okviru rukovanja. Ima stvarno puno jako detalja sa te strane. Dobro, i to je važno da znamo. Da li u toj nekoj neverbalnoj komunikaciji krećemo od rukovanja, pa gde se selimo u proceni osobe? Da li nas osoba gleda u oči dok razgovara? Je li to važno? Je li važan položaj tela? Je li važno kako artikulišemo? Šta je bitno i na koji način mi u stvari odajemo poverenje? I da li ste vi neko ko bi sada mogao na osnovu mog razgovora sa vama da potpuno proceni kakav sam ja profil ličnosti? Da li je to nauka? Da, to je i nauka i umetnost, onako neka linija između, da kažem. Teško je da kada se da neki finalna procena samo na osnovu ponašanja, znači čak i psiholozi imaju problema kroz dužu procenu, da kažem, i sa strane analitike i svega, problema sa konkretnim tim završnom tom procenom, ali ono što vam ja sigurno mogu dati kao feedback, odnosno kao rezultat, i što radimo zapravo i kao savjetovanje u okviru firmi, pogotovo kad je top management u pitanju, oni su, dakle, uvek u potrazi za ljudima koji mogu da im daju što više informacija vezano za taj jedan kratak razgovor sa nekom drugom stranom, tako da u okviru toga, dakle, možete sigurno dobiti feedback u smeru šta da očekujete od druge osobe, na šta da budete spremni, šta možete da očekujete kao neke crvene zastavice sa druge strane, dakle šta može da vas ugrozi u toj trenutnoj situaciji. E sad kažem, dakle, sa strane toga da li će neko da se postavi kao dominantna pozicija, da li će želiti da on vodi razgovor ceo u određenom smeru ili će možda biti rigidan previše po pitanju prilagođavanja određene teme, sad zavisi naravno od situacije do situacije. Da. Je li lakše nametati tempo, način komunikacije ili sedeti i čekati da vidimo kako će osoba preko puta nas da reaguje? Šta će me zadesiti, ili tako? Pa da.
Zavisi sad kakav je karakter, naravno, ali definitivno lakše da postavljamo pravila igre kako nama odgovara. Ono što vam je zanimljivo zapravo jeste da gledate, na primjer kad govorimo o rukovanju, da gledate da li osoba zaista se nalazi u toj poziciji ili pokušava da manipuliše, odnosno pokušava da stvori utisak da je zapravo možda sigurna ili dominantna i sl. Da. I šta sad treba da mislimo o ljudima koji kažu izvinite, ja se ne rukujem. Pandemija je. Da. To je najveći problem sad, iskreno. Bilo da su bliske komunikacije u pitanju ili ove šire, ono što mi treba da uzmemo u obzir jeste da kad se desi takva situacija, kada mi imamo malog sina, sad 11 meseci, imali smo, on se rodio baš u centru kad nismo znali šta da očekujemo od pandemije i tu je zaista bilo teško da kad neko želi da priđe bebi, da pogleda, da eventualno možda bilo kakav kontakt ostvari, tu zaista morate se zaista posvetiti da objasnite toj osobi zbog čega ne želite, odnosno zbog čega smo sad lišeni, da kažem, kontakta. Odnosno, zašto ne bi to trebalo u toj situaciji? Dobro. Kad samo kažete... To je drugo, da vam kažem, kad je dete u pitanju, ja recimo nemam nikakav problem da to objasnim, nema prilaska detetu. Deca su nevakcinisana, maloj deci. Dakle, nije, nekako mi se čini da s decom lakše. Ali šta radite kada vam neko pruži ruku, a vi ne želite? Zato što je sada vreme pandemije, ne zato što ste nepristojni. Jer biste pre godinu i po dana bili debelo nevaspitani i odredili žanr kad vam neko pruži ruku i ostavite ga da tako visi žargonski, značilo bi da ga ne poštujete, da ste ljuti, da ne želite i tako dalje. Familija, ako čuje, odrekla bi se verovatno. Tako je. A danas mnogi kažu pa nepristojni su ovi što žele da se rukuju. Kada neko pruži, ako neko pruži ruku baš, zato sam naveo i primjer sa bebom, zato što je efekt na strani sagovornika sa strane odbijanja isti. Znači, ako sagovornik te protumači celu situaciju kako treba, a najčešće na nivou emocija, kad dođe do tog besne te reakcije, ljutnije, odbijanja, neko neće da se rukuje sa mnom, najčešće ide teška, brza emocija sa te strane i tu dođe do prekida komunikacije. E sad, ono što vam je najbitnije jeste kad neko već pruži ruku, da vi pokažete kroz vaš odgovor da shvatate zapravo koliko je ovo značajna situacija i da onda detaljno objasnite da kad sa vaše strane zašto ne možete da se upustite u ovaj... Rado biste hteli, ali zašto ne možete da se upustite, odnosno kakva je vaša, jednostavno kakav je vaš pristup u ovoj situaciji? Kako razmišljaju osobe u vreme pandemije koje vam pružaju ruku, a znate da je preporuka da ne prilazite, da se ljudi zaražavaju na kontaktu koji je bliži od metar i po. Dakle, zašto sada onaj koji se ponaša u skladu sa svim preporukama, treba da se izvinjava nekome ko se ne ponaša u skladu sa preporukama? Sad, kažem, ovo je lični pristup, kako sam ja na osnovu i profesije i svega, kako sam našao da jednostavno funkcioniše u praksi. Zapravo, najbitniji aspekt jeste da treba da pokažete da ste vi zaista da shvatate značaj cijele situacije. I sad izvinjenje ne morate ubaciti, možete, ne morate, ali je bitno jako da pokažete da postoji energija sa vaše strane, da postoji zainteresovanost za drugu osobu, ali da ovo trenutno nije način na koji možete da iznesete komunikaciju. Da se izvinite sa strane zato što osoba ipak treba iz tog položaja da se vrati nazad i da, što ste rekli, izvisi. Pa izvisi, jeste, to je mnogo neprijatno. Ali, kažem, opet, sa vaše strane, najbitnija stvar na koju treba da se obrati pažnja jeste zapravo da treba da pokažete motivisanost za ceo razgovor, dakle, sa vaše strane. I da na takav način dopunite sa strane ovoga što je propušteno sa rukovanjem. Dakle, kaže neko, ne postoji komunikacija u poslednje vreme, a drugi će vam reći, pa nikad više nismo bili u komunikaciji, s obzirom da smo sad shvatili da online možemo vrlo često da se čujemo. Kao da nas je ova korona podsjetila da taj online ne mora da bude s vremena na vreme, ko pismo, nego može da se desi i češće. Da li mislite da je došlo neko novo vreme, nova era i da ćemo stvarno, bez obzira na koronu, malo promeniti naše životne navike? Ne moramo da sednemo na sastanak više, na ručak u restoran, nego možemo na Zoom, je li tako? Na pijacu preko Zooma. Je li tako? Ali mislim... Ili je to nemoguće, ili smo mi stvarno bića koja smo kontaktna, koja treba da imaju ovu uživo komunikaciju?
nama je komunikacioni model, način na koji uspostavljamo vezu sa drugim ljudima, postavljen, priroda ga je po prethodnoj praksi postavila na skroz drugačiji način od samog tog ekrana koji je jako, jako nov za nas. Tako da ja bih zaista voleo da je to rešenje da smo svi samo ostanemo u sobu i da komuniciramo sa svima dostupnima, ali zapravo je postoji jako velikih nedostataka u toj online komunikaciji. Mi smo radili, prolazili smo kroz cijelu XU, ceo XU prostor kad smo radili edukacije, kad su javni treninzi bili u pitanju i znam kakav je utisak, kakav je efekat sa naše strane dok smo uživo radili sa ljudima i sada kad radimo online. Znači ima to nekih prednosti kad završite, odmah ste ili u kancelariji, ili u kući, ili u sobi, ili u dnevnoj sobi, ili tako. Ali jako, jako veliki nedostatak jeste što ne imate zapravo tu vrstu povezanosti. Naprimjer, sada mi, naš razgovor ne bi bio na istoj motivaciji, ne bi bio na istom interesovanju, ne bi jednak tok uopšte imao da imamo preko online, odnosno preko videopoziva. I to je tačno. Brinem, zato izbegavam dodir i okupljanja. Ne želim da se viđam ni sa kim. Je li to takođe nepristojan odgovor u današnje vreme? Pa to je, da, zapravo, najveći problem je kad kažete to onako kad već naviknete da pričate, da stalno pominjete to i onda u nekom momentu sa nekom novom osobom ili starom pomenete to onako usput i kažete ne idemo na grupna okupljanja i već onako možda je malo ste iznervirani, već je hiljaditi put ista priča. E sad, isto je zapravo, zato što ona životinjica u nama, ona emocionalna životinjica, jako lako, jako jednostavno posmatra celu situaciju i ono odbijanje, odnosno, hej, ajde ćemo na rođendan, kako ćemo planirati, hoće, ne znam, prvi rođendan, bebe i slično, to je jako, jako pipala tema. U tome ste, vidim da ste u velikoj dilemi. Za mesec dana ili verovatno i manje vam se bliži. Da, zato što jako je nezgodno, jako je tanak led sa te strane i ono što je zapravo jako bitno jeste da ne dođe do, ja mislim da je tako, ko se ne slaže sa mnom, ta je protiv mene i odmah prekidamo komunikaciju, nego zapravo treba da bude pristup, mislim iskreno da je najbolji pristup, da ovo je najbolje što ja mogu sada da zaključim povodom svega i ovo su neke mere koje mi poštujemo za sada. Nadam se da ćete vi imati isto poštovanje i da ćete na isti način pristupiti cijeloj stvari. A onda na leto, da vam kažem kako nam se piše, sve ćemo zaboraviti. Izgleda ćemo se otvoriti skroz u smislu narapa, u smislu i koncerata i okupljanja nekih mnogobrojnijih i svadbe, proslave, krštenja, rođendani. Tako da, daj Bože da zaboravimo ovih godinu dana života brzo i da nastavimo tamo gde smo stali pre korone. Hvala vam mnogo na gostovanju. Hvala vam na pozivu.